Ništa ljudi moji, ako želite da Goldenitu prodam moj SUV Jeep Q3 2013. Čim on položi za godinu dana, znači da mu prodam moj auto. Mnogo čist, brate. Tako, moram kupiti. Tako, želite lajkujte video ako želite. Ovo mi je za prvi prodam auto odličan, ljudi, pogledajte kakav je. Čim položim. Da, čim položim. Help me, help me. I dobrodošli ljudi u najnoviji vlog. Trenutno je 5 ujutru, 5:37, vidite, svanulo je, nisam spavao noćas, zato izgledam ovako odmorno, da, to je logika. Bilo je nekog live-a ovo ono, i s obzirom da je Simi kupio novi auto, vi ovo kad gledate i on izbacio klip na njegovom kanalu, on je bio u fazonu, ajmo na bureku 5 ujutru. Mislim kao, brati, to bi bilo ekstra realno, hoću da mu vidim auto. Kupio je Audija, bože, mnogo dobar, mala potrošnja, ja sam se stvarno oduševio kad mi još ranije poslao fotke na WhatsApp. On je tu 3 ulice odavde, jedva čekam da vidim auto. Idemo kasnije i po Đorđa, s njim nisam snimao jedno godinu dana, nismo mi bili u kontaktu, nismo se nešto družili, sećate se njega iz mojih klipova, ali dobro, sad smo, mogu da kažem, okej. Okay. A ja sam bukvalno sad odmorniji što nisam spavao, nego kad spavam, ono, razumete? Da sam legao u 1:105, rip. Seri da je ono Simi. Li, bro. Ja ne znam da li on to vrati. Ne, seri, vidi ga. Li, kako je dobar, alo. Gde si, bro? Šef Buraz, ja kupujem za 13 mjeseci auto, ljudi, bit će cool, bit će cool. Kako pička. Gde si, bro? Šta ima? Ti stiviš vloga. Ja naočar, kura. Mnogo čista auto, gde ćemo? Levo. Mnogo dobar auto, ljudi, moram ja da ga kupim, majke mi. Ma moram novce. Ne možeš da uzmem, brazer. Evo je majko, joj. Prsli ljudi se. Nije, čuo se baka mrati. Brate, tu sam tri kuće od mene ovdje na rasu. A koji broj, koji broj, bro? Brate, a gdje si ti objasnim? Šef. Koji broj, majmune mrtvi? Jel Stevie auto? Zari. Buraz, mafijaški, Audi. Ja, ljudi, ovo je nešto najveće. 40, to sam stavio. Izvrnje, respekt. 78 mrtvi. Buraz za 300 metara. Jesi, koji auto vidiš? Pa gledaj me napolju, konju. A šta fejka, bre, on kako nas... E, ajde, a nema ga, to nije on, to nije on. Pa plavi Dux, on je bio na Omegles plavim Duxom. Nije, to je neki... To nije on, to je neki čovjek. Eno, nije. On je čovjek sa džubretom. Li, Buraz, šta radiš? 100 na sat kroz ovo selo. Čekaj se, kako ćemo sad oseliti? Ja ću mu reći da ne slika auto, neće. Ja ne znam, je li on provalio da smo to mi, nije šeće. On odmah snima! Nemoj da snimaš, retardnik! Briši to! Briši, snimak! Moramo da platimo parking. Evo, Q3 crno. Mnogo je volim, brate. Tu je lepši. Kucaj, kucaj, kucaj. 900 dinara, sad. Jo, ne znam, tablice. Aj se vratim na sluči. Znam da je OU nešto. Pa imaš fotku, imaš sa WhatsApp. Pa dobro, jedna kazna, jebi ga, donacije. S 37, 37, 8, OU. Rade. Otvori. Rade. Ne koristi to ovaj. Ne koristi to osto, kod je tu ima pobacan koronu. Možda je. 10 minuta. Ne, u 9 ujutru. 10 ujutru. Dođi, bro, pa... Šutra, šutra. Sani, jel nije zoomirano, pošto je kao vibe, kao... Brato, pusti se, brato. On će sjebati, on će nam cijeliti. Ej, ali na svaki 5 minuta prekini, pošto će možda fatal error da ispiše. Jedno da se izbiše se. Aj. Aj, može. Pozdrav ljudi, dobrodošli u najnoviji video. U današnjem klipu sam tu sa Simijem. Ali... A few moments later. Ništa, ljudi moji, ako želite da Goldenitu prodam moj SUV Jeep Q3 2013. Čim on položi za godinu dana, znači da mu prodam moj auto. Mnogo čist, brate. Tako, moram kupiti. Ako želite, lajkujte video ako želite. Ovo mi je za prvi prodam auto odličan, ljudi, pogledajte kakav je. Čim položim. Da, čim položim. Fin je. Vidjeli ste i na Simijevom kanalu kakav je. Neki auto. I ljudi, nisam ništa posebno vlogovao danas, ali evo sad smo u Karibiku, pogledajte kako izgledamo. Znači, pojeli smo. Nismo mnogo. Boga oca, brate. Snimali smo Simije video sa pizzama i ja sam pobedio, dugujem mi 100 evra. Ja sam tako da, da ljudi. Jesi normalno što si to radio, čoveče, majmune. Content. Seljak, džaba, 1000 evra na tebi. Oskar, this track prime, debug editor. Bogi radi tekst.
Bogi sa 50 mix masterjeva. Tako da ljudi vidite, u nekom ambijentu smo, free reklama. Znači ljudi, prvo smo pojeli po burek jabotone s mesom i onda sad pice, crkli smo. Mnogo, mnogo, znači samo smo pravili content, tako da kupio sam Q3, A1. A1. Se vidi Mitro, ne vidi se Mitro. Ljudi, svi smo se nešto zavalili, tako da sad odmaramo. Sada radimo sklekove, može? O, sali. Ja ću prvi. Ja, propasti dobro. Au, kak isto sleko ko žabac. I'm pet. Ja trku. Ko žabac. Čakaj. Ujebati na sebi. Covid na pod. A, puci zglobu i u radi fikse i da kokira. Ajde, tebe da vidim sad. Da, GG. Vidi, brat je u treningu, zato što preko je pravio čupri. Šta? Nije zbog para, nego zbog prijateljstva, boli. Ajde. Ajde, Covid. Covid. Imao Covid što postoji sutra. Covid. Ajde, Bojane. Opa, Bojan. Sada ti se povraće ovde. Bilo mi najče, ti se povraće. A što je ovde mokro? Ko je ovde ispišao? Ajde, da dostavljamo fanovima. Može? Ajde, smarja nas jedan. Zabedi. Staj se story. Ne. Stavit ću story. Tično si. Ajde, osjećaš. Što ću ja nositi? Tično si. Ja mogu za Vučka da nosim. Sa Vučka. Moj brat Vučko da jede, šta pa. Nosiš, ja nosim kamer. Ja ti stijem, kako nosim. Ne. Niko neće da nosi ovo. 24 sata nosim ovaj. Day 2. Ljudi, znači, išao sam da zamolim brata ovog za parking. Da li može da nas pusti, pošto smo zakasnili, da izađemo 10 minuta, da ne platimo ništa. Znači, imaš para za kutri, a nemaš za parking. Najjače. Znači, evo, ja sam ovdje u gepeku, kao što možete da vidite. Biće otvoren gepek, ići ćemo i ja ću snimati njegov auto od napred, tako da... Skr. Evo ga, kreće, ali... Koliko će ići? 30 na sat. Au. GG, ljudi. Otvoren gepek. Lagano, a? Drugi dan, malo sprdamo se ponovo za auto. Au, ljudi. Dobar, ovo je bilo. Skr. Otvorim gepek, bro. Ovo malo prekršaj. Prekršaj, ljudi moji, ali... Prvo se ja držim, što se ja zajebam? Tako da... Ovaj gleda, brat, ja sam normalan. Blica mi, brat. Telefon mi blica. Je živ? Živ, GG. Jak? Čekamo opet da snimimo... Snimimo ponovo, aha. Ali, ovo mnogo cool. Ljudi, ja ne znam da li bi vi ovo smeli. Skr, Goldi, brat. Goldi, brat. Možemo ovako malo da se naslonimo. Ja ne znam što su oni sad kontali, ali... Opa, evo ga. E sad najbliže kontom da ćemo ići. Najbliže do sad. Ovo je cool. Ovo su fini kadrovi, levo, desno, ljudi. Ako neko treba, kamerman, Kristin Gubinica, jedan, neš jač. Mnogo fino, ljudi, mnogo čisto. Goldi snima vrlo dobro i evo. To bi bilo to, ljudi, za ovaj video. Nadam se da vam se svidio. Snimao sam malo, eto, novo iskustvo. Bukvalno sam visio nazad iz gepeka da snimim neke fine kadrove. Cool, brate, ko će snimanje, nek se javi. Zajebavam se, ali to je to, ljudi, za ovaj klip. Lajkujte, subscribeujte se na moj kanal. Do sljedećeg videa, zlatni brat, ljubi brat, očekujte vlogove i sve.